Modlite svjatkoga Gospodu, pomilovati sja duša našim. Slava tebje, Hriste Bože apostolo. Sečenje slavskog kolača obavljeno je u prisustvu gostiju i sveštenstva Vrbičke crkve. Posle sečenja slavskog kolača, srećnu slavu svima koji je danas obeležavaju, poželeo je sveštenik Branko Đuraš. Neka je na zdravlje i spasenje današnji veliki praznik, neka sveta tri jerarha podare svima vama zdravlja, napretka, Božjeg blagoslova i svakoga dobra. Neka je srećno i Bogom blagosloveno. Amin. Posle sveštenika prisutnima se u ime opštinskog odbora Srpske radikalne stranke obratio Marko Grujić. Srpska radikalna stranka proslavlja svoju krsnu slavu Sveta tri jerarha. Želim da čestitam svim članovima današnji praznik, da pozdravim sve naše goste koji su danas ovde sa nama, da svima poželim puno zdravlja i sreće, da istovremeno obavestim naše članove, da građanstvo, da smo mi spremni za naredne parlamentarne izbore. Organizovali smo sve mesne odbore, biračke odbore i spremno kadrovski organizacijono dočekujemo izbore na kojima očekujemo zapaženi rezultat. Što se tiče funkcionisanja lokalne samouprave i rada naših odbornika, mi smo svakodnevno u službi građana, sve njihove predloge, sugestije iznosimo kroz različite predloge i u narednom periodu bit ćemo takođe servis svih građana bez obzira na njihovu pripadnost. Ovim prilikom pozivamo i sve Aranđelovčane na Slogu da zajedno učestvujemo u svim projektima kako bi poboljšali život u našoj opštini, da li je to komunalna infrastruktura, preduzetništvo, kultura, informisanje, turizam, zdravstvo i ostale oblasti.